Najbolji veka. Kućni... Kod tebe do svemira, kod tebe do glavnog jela. Zašto je svemir ima toliko daleko? Ne mora da bude najpotrebniji. Pa... Stvarno imamo kulinarske asove. Jedna šapčanka pravi torte od 3 metra. Takva džinovska poslastica zasladi nekoliko stotina ljudi. I za veoma poznat čestitamo na tortu prave petnjevceva svečane češće. Pa pravo se kaže treba papisog ne dobro. Pa da su... Ne može ništa da ure za mene. Mislim...